Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije A Sport. Bogat sportski vikend je iza nas, a ovu emisiju počet ćemo zapravo reportažom sa rukometne utakmice Metaloplastika Vojvodina. Druga uzvratna utakmica finala rukometnog play-offa, gde su nažalost naši momci poraženi sa 2 gola razlike, ali pre svega zaista jedna sjajna rukometna predstava i Šabac i tekako ima čime da se ponosi, a posebno na ovaj tim Metaloplastike koji je vratio Šapčane u sportsku halu Zorke i koji su zaista večeras bili sjajni. Pravi spektakl bio, nismo imali sreće, ali dobro, čestitao bih Vojvodini, čestitao bih mojim momcima, cele sezone smo se borili. Zahvalio bih se divnoj publici koji su došli da nas podrže. Ostaje žal malo za tim što nismo uzeli titulu, ali dobro, nadam se da ćemo i sledeće godine bar pokušati i bar uzeti tu titulu. Arso, i priznanje za najbolje golmana, za idealnu postavu, koliko to znači? Pa dobro, to je, ja mislim, po meni zahvalnost cele ekipe. Mislim da je ekipa pre svega pobeđuje u rukometu, pa tek onda pojedinac. Ja sam samo tu bio njima uvek desna ruka i uvek ću da im budem kad god treba. Stvarno jedna utakmica, pravo finale. Pokazali smo da ona u Novom Sadu nije bila prava slika o nas. Ispravili smo se i pokazali smo da smo prava ekipa i svi smo bili zajedno od prvog do poslednjeg minuta i stvarno se borili do kraja, imali smo prednost, na kraju, da kažem, iskustvo nekako na njihovoj strani. Mislim da nam je malo nedostajalo sreće, pri kraju neki golovi su ulazili od bloka, sad to su sve neke stvari, ali mislim da stvarno ova publika je predivna. Drago mi je što je publika prepoznala, što su sve više dolazili ljudi na naše utakmice, pogotovo u play-offu. I šta da kažem, još jednom bih se zahvalio ljudima i jedna predivna sezona za nas. Mislim, malo nam je falilo, ali tako je kako je, šta da kažem. I pojedinačno priznanje i za Zvezdu usponu i za postavu, idealnu postavu. Pa mislim, jednostavno dodatni vetar u leđa, nema šta da kažem. Trudim se cele sezone, treniram. Ovo samo možda bude dobar postrek da nastavim da radim i da se spremam još bolje za sljedeću sezonu. Stvarno bilo uživanje, kao i svaku utakmicu igrati pred punim tribinama. Pa utakmica ko utakmica, morali smo da odreagujemo posle one utakmice u Novom Sadu koja nije bila slika naše cele sezone, ali pružili smo jednu dobru partiju, mislim da smo dali sve od sebe, čestitao bi ekipe Vojvodine, zasluženo su pobedili, falilo nam je malo da uvedemo to u neizvesnu završnicu, ali šta je tu je, zadovoljni smo celom sezonom. Inače, pojedinačno priznanje za najboljeg levog beka, koliko su ti motivi više poziv u reprezentaciju, evo sada? Pa sve dodatno, mislim, pre godinu i po dana nisam znao da li ću se baviti rukometom ili ne, tako da uživam u igri i svaki dan mi je jedan veliki plus, tako da sve nagrade dodatne su mi samo jedan motiv više. Jako dobra utakmica, stvarno i publikici, svaka čast, stvarno je bio spektakl za rukomet i kao što sam rekao kad sam se vratio u Srbiju, jako mi je drago da srpski rukomet opet dostiže ovaj nivo i nadam se da će samo napredovati dalje, to je jedan veliki plus za našu državu, eto, stvarno je bilo predivno igrati ovako dvije utakmice. Dobro, u prvoj utakmici mi smo pobedili sa 15 razlike, ali znali se da će danas biti jako teška utakmica, tako je bilo. Mislim da smo gubili 5 ili 6 razlike, stvarno svaka čast momci kako smo se vratili i uspeli da pobedimo, to stvarno nije lako, pogotovo ne ovdje u Šapcu.
Utakmica finala play-offa između Metaloplastike i Vojvodine imala je i humanitarni karakter. Naime, rukometni klub Metaloplastika se uključio akciji koju organizuje Fondacija Lazarica i porodica Marković za lečenje našeg sugrađanina osmogodišnjeg dečaka Nemanje Markovića iz Ribara, koji se trenutno nalazi u Londonu, s obzirom da je 1. marta imao transplantaciju u koštane srži. Neophodna je pomoć za njegovo dalje lečenje i ovoga puta svi Šapčani koji su bili u sportskoj hali Zorke pokazali su humanost na delu. Veliku humanost su pokazali svi. Fondacija Lazarica, koja nas je podržala, kafana Fontana. Reci nam samo, Nemanja je trenutno u Engleskoj. Nemanja se trenutno nalazi u Engleskoj na lečenju. Operacija je uspešna i mora da bude do oktobra u Engleskoj, u zemlji. Zahvaljujem se svim ljudima koji su učestvovali i svim građanima koji su učestvovali u humanitarnoj akciji i hvala svima od srca. Zahvaljujemo se klubu Metaloplastika i svima građanima, svima što su pomogli da prikupimo sredstva za lečenje, dalje lečenje Nemanje u Londonu. Kada je u pitanju Fondacija Lazarica, da li uskoro očekujemo neke nove akcije? Naravno, bit će akcije i u Šapcu ćemo organizovati premijeru filma Zvona Notre Dame. Imamo i u Brčkom 4. juna i pomažemo svima. Fondacija Lazarica je osnovana da pomaže ljudima, bolesnoj deci, sve humanitarne stvari, Republika Srpska, Kosovo, Metohija, Crna Gora, Srbija. Još malo rukometne priče. Dečaci Metaloplastike uzrasta do 12 godina odbranili su titulu šampiona države. Oni su u Arilju na prvenstvu za uzrast M12 pobedili sve svoje protivnike i doneli zlato u Šabac. Kao odnosioci grupe smo imali prilično, ajde kažem, slabije protivnike u grupi, tako da smo to dobro izneli. Četvrtfinale je bila malo teža utakmica, dok smo u polufinalu izdominirali, ajde kažem, tako lako nam je protivnik, tako da smo dobili prilično lako. Finale je bilo najteža utakmica, normalno, ali i to je, ajde kažem, zasluga momaka koji su ginuli na terenu. Rezultat je bio 12-10, sam rezultat govori da je bila baš teška utakmica, puna naboja, puna energije, trošenje energije u odbrani, tako da smo izdominirali, vodili smo 4-5 razlike, na kraju smo se malo opustili i dozvolili da protivnik smanji na 2, ali mislim da pobjeda nije dolazila u pitanje. Metaloplastika, poseban akcent stavljen za školu rukometa i prošle godine znamo koliko je dobro bilo na državnim prvenstvima, ti dugo radiš sa decom. Šta je zapravo najvažnije? Pa najvažnija je baza, znači najvažnije je da te dece bude i onda, ajde da kažem, probere se od toga, iako mi ne zapostavljamo ni ostalu decu, znači stalno imamo te neke utakmice i za njih koji manje igraju, ali kad imate veliku bazu dece, onda sve uvijek prebere ekipa koja može da iznese to prvenstvo, znači da imamo po svim pozicijama, a da kažem, 2-3 kvalitetne igrače. Naravno da je bio težak put do finala, radili smo cijele sezone da bi to ostvarili. U grupi smo imali protivnika Zemuna i Šamota, u četvrtfinalu protivnika Ade, u polufinalu Mokra Gora i u finalu Dinamo iz Pančeva. Dobio si priznanje za najboljeg igrača turnira, koliko je bilo teško za pojedinačno priznanje? Pa naravno je bilo teško, isto sam radio individualno svaki dan, trenirao sa ekipom i trudio se cijele sezone da to ostvarim. Odbranili ste titulu, to je još veći uspjeh. I šta je najjača snaga našeg tima? Pa naša najveća snaga je to što se družimo i van terena i što smo kao svi kao jedan i ne damo na sebe i svi smo Metaloplastika, svi dajemo svoj maks. Bilo je dosta dobrih utakmica. Najteža koja je bila?
Pa sad finale protiv Pančeva, bilo je baš tesno. Poveli su nas dvije razlike, onda smo uspjeli da preokrenemo i pobjeli. I šta je najjača snaga našeg tima? Pa mislim da je da igramo složno i da damo sve od sebe. Igram poziciju levog beka, ali uglavnom najteže je do finala bila protiv Vade u četvrtfinalu. Oni su onako brzi i to i et. Šta je najjača snaga našeg tima i koliko je bilo teško odbraniti titulu? Pa teško je bilo baš da odbranimo titulu, pogotovo u finalu. A snaga našeg tima je što smo veoma samouvereni i uvek se družimo. Nakon rukometa, malo fudbalske priče, Mačva je završila ovogodišnju sezonu i to remijem protiv ekipe Tekstilca na gostovanju. Kako ocenjuju ovu sezonu koja je već iza njih, gledamo u priči koja sledi. Fudbaleri Mačve su završili ovu takmičarsku sezonu ostvarivši prvi cilj, plasman u play-off. Iako su se crveno-crni potajno nadali i plasmanu u baraž. Ipak ova sezona je završena veoma uspešno. O tome, ali i svemu aktuelnom u klubu, govorio je predsednik Filip Pejović. Sada kada podvučem crtu na kraju prvenstva mogu da budem zadovoljan urađenim. Četiri cilja smo postavili mi kao nova uprava na skupštini kluba 8. februara, to su bili takmičarski cilj, plasman u play-off, infrastrukturno ulaganja prvenstveno dole u prostori omladinske škole i postavku reflektora na veštačkom terenu, reorganizacija kluba i finansijska konsolidacija. U ovom momentu mogu da kažem da smo sve te ciljeve ispunili i da smo na dobrom putu za dalje. Na šta si posebno ponosan i šta je ono što sledi, a sledi vruće leto kao i uvek? Pa gledajte, da nije rezultata, ništa to ne bi imalo obrise kakve ima sada. Znači rezultat prvog tima iznad svega, to je ono što je najvažnije. Najponosniji sam na renoviranje prostorije omladinske škole, na postavku reflektora na veštački teren. To je moja dugogodišnja želja, jer sam kao dečak prolazio kroz ceo sistem u klubu i znam dobro da nismo imali uslovne prostorije, da nismo imali sve što nam je bilo neophodno da bi se jednostavno bavili fudbalskim sportom. Tako da u budući će deca u fudbalskom klubu Mačva imati uslove kakve dolikuju. Šta će biti prvi zadaci po okončanju poslednjeg kola? Pa mi već uveliko radimo na formiranju ekipe za sljedeću sezonu. Prioritet su nam produžavanje ugovora sa našim aktualnim protivnicima. Naša želja je da ekipa ostane na okupu. Naravno, sa nekim ocima ćemo produžiti ugovore, sa nekima nećemo jer oni imaju drugačije ambicije. Tako da mi kao klub smo sve uradili da zadržimo sve igrače, međutim ukoliko ne ostanu svi na broju, mi ćemo dovesti adekvatna pojačanja i naravno bit ćemo konkurentni sigurno sledeće sezone da igramo jednu ozbiljnu ulogu u Prvoj ligi Srbije. Možemo li da kažemo neka od imena koja definitivno napuštaju Mačvu? U ovom momentu definitivno odlazi Pavle Radunović. Za ostale ćemo vidjeti, ističu ugovori još nekolicini, ali oni imaju rok da se izjasne i ne bih sada govorio o imenima. Privode se kraju prvenstva i u mlađim kategorijama, da li si tu zadovoljen? Pa sa kadetskom selekcijom sam najzadovoljniji, lideri smo trenutno, nadam se da ćemo tu i ostati. Kadeti, ukoliko ostanemo na prvom mjestu, će sljedeće sezone igrati kvalitetnu Ligu Srbije, što je naravno isto tako naš cilj kao kluba, da nam selekcije budu u kvalitetnim ligama, tako da sad vidjet ćemo kako će to da se odvija do samog kraja. Što se tiče ostalih selekcija, nisam iskren da budem zadovoljan svim selekcijama, mislim da to može da bude dosta bolje. Ne mislim samo na rezultat, da me ne shvate ljudi pogrešno, rezultat jeste važan, ali nije primaran, rezultat dolazi kao posledica
nekog rada, tako da mislim da mi moramo da budemo na višem nivou što se tiče trenažnog procesa, što se tiče struke prvenstveno u klubu. Imamo dosta i kadrovskih problema. Ja bih tu neka nova rešenja da pronađem, da malo promenim krvnu sliku naše omladinske škole. E sada da osvežim, naravno. Se tiče struke kada je prvi tim u pitanju? Struke kada je prvi tim u pitanju, pa rezultati pokazuju. Znači, Nemanja Glušica je čovek koji je apsolutno opravdao poverenje. On će biti šest stručni štab u narednoj sezoni. Imam ugovor sa njim još godinu dana. Ja nisam tu imao dilemu u januaru mesecu ko će da bude šest stručni štab. On je dobio šansu, u potpunosti je iskoristio njegove trenerske karakteristike i njegovi trenerski kvaliteti su zaista na jednom visokom nivou. To je mlad trener koji je posvećen, koji se bavi na ozbiljan način svojim poslom. Takođe radi veoma, veoma dobro i analitiku i to je neki profil trenera koji mi kao klub želimo. Dakle, da on raste sa nama i da mi rastemo sa njim, da zajedno stignemo do cilja. Saradnja sa novim upravnim odborom, saradnja sa gradom, kako si zadovoljan? Sve je fenomenalno. Sa gradom bliska veza, jedna odlična komunikacija, zaista to je samo onako kako sam ja zamišljao, kako sam ja želeo. Nikakvih problema nema, o svemu komuniciramo, jednostavno moj stav je da klub i grad su jedno. Dakle, grad mora da bude i tekako upućen šta se dešava u gradskom klubu. Što se tiče upravnog odbora i naših partnera, to je zaista isto tako jedna fenomenalna saradnja. Uključeni su u sve odluke, uključeni su u sva dešavanja. Ono što sam i ranije govorio i to se pokazalo i u praksi, sve najvažnije odluke za fudbalski klub Mačve donosi upravni odbor i na upravnom odboru se razmatra o svemu, od nekih najbanalnijih pitanja pa do onih najkrupnijih. Miloš Adamović i Igor Istivojević su najiskusniji igrači u ekipi, a njihova ocena sezone i dalji planovi vezani su za Mačvu. Adamović će sada imati drugu ulogu jer više neće biti na terenu, dok će kapiten Ristivojević biti stub odbrane i u novom šampionatu. Negde sam osetio ja sam da je, da kažem zbogom fudbalu i onako mislim da kad sagledam sve mislim da je sada pravo vreme da završim karijeru, fudbalsku karijeru i da se posvetim nekim drugim stvarima. Tako da ja sam u principu zadovoljan jer mislim nije lako reći posle toliko godina zbogom fudbala, ali mislim ja sam zadovoljan šta sam postigao i nadam se da će te nove generacije onako imati dobar primjer u meni da vide kad neko veruje šta može da ostvari. Svakako novi planovi sportski biće vezani za fudbalski klub Mačva. Pa sigurno da, sigurno uz Filipa Pejovića ja ću tu biti da kažemo njegov prvi pomoćnik koji će da kažemo birati te neke igrače, taj sportski deo će biti u mojim rukama i onako mislim da sam kompetentan dovoljno da što se kaže biram najbolje, bazirat ćemo se na te mlade igrače koji su najbolji da pomognu u fudbalskom klubu Mačva. Moji planovi što se tiče Mačve su da nastavim da igram. Ja ću da nastavim sigurno da igram. Potpisat ću ugovor još godinu dana. Nadam se da ja bih voleo da igram još 5 godina, ali opet vidjet ću što se tiče kakav ću biti sa zdravljem. Sad se osjećam stvarno odlično, iako sam sad punim u avgustu 36 godina, fizički se osjećam odlično, kao što sam rekao. Moj cilj je da pomognem mladim igračima ovde, da pomognem ekipi, da budem neki, kako bi ja rekao, lider, da budem neki vođa, ali pre svega da pomognem na terenu. Značajnu pomoć crveno-crni imali su i od šabačke publike i to je sigurno, pored takmičarskih, jedan od najboljih uspeha. Šabac ima fudbalsku publiku, ja to znam, publika koja jako osjeća igru. Meni je pitala si me jedno od prethodnih pitanja na što sam najponosnije pored omladinske škole i prostorija, ponosan sam i na to što smo vratili gledaoce na tribine.
utakmica protiv OFK Beograda u ligaškom delu je bila zaista neki vrhunac našeg početnog perioda u klubu. Mislim da je publika prepoznala novu energiju, da je prepoznala naš novi način rada, da je shvatila se nešto novo ovde dešava, to im se sviđa, njihova povratna informacija se i tekako meni sviđa i mislim da da će to još bolje da bude u budućnosti i ja se zaista radujem sledećoj sezoni i očekujem još više Šapčana na tribinama. Martin Novaković i Matija Gočmanac su bili deo crveno-crnog tima. Gočmanac će svoju karijeru nastaviti u Vojvodini, dok dogovor Novakovića i Mačve treba da se postigne uskoro. Od kad smo počeli pripreme za ovaj drugi deo sezone, u principu svi su sumnjali u nas. Mi smo se skupili zajedno, cijela ova slačionica, ostali smo jedni uz druge i dokazali da je moguće ostvariti taj zacrtani cilj. Međutim, kad smo ušli u taj play-off, svi su bili zadovoljni, ali postavljaju se novi ciljevi, kao što je to u fudbalu normalno. Baraž, nažalost, nismo uspeli da se dokopamo, ali nema veze, ostaje tu sledeća sezona, svakako apetiti rastu, ciljevi se dižu, što je normalna stvar. Generalno sam zadovoljan celom sezonom, ali prvenstveno to je zasluga tima, pošto kad si igra odbrana, u principu to je zasluga celog tima, počevši od napada pa do mene kao golmana i ništa, to je to. Ja sam sad htela da kažem, ili sve počinje od golmana, ti si krenuo od napada? Ne, ja to potenciram od napada. Dobro. Pa do mene zadnjeg. Naravno. Htio sam da se zahvalim Mačvi na pruženoj prilici, jer da nije bilo Mačve, svakako ne bi bilo ni Vojvodine, ani mene, mislim kao igrača naravno. Jedno veliko iskustvo za mene, debitovao sam u profesionalnom rangu takmičenja i stvarno mi je značilo puno. Ništa, najpre da se dobro odmorim, pošto je sezona baš bila duga, odužila se. Pripreme u Vojvodini mi počinju 10. juna, idem tamo da se nametnem sa najvišim ciljevima, pa kako bude, bit će. Ostaje jedina žal za tim baražom, što nismo uspjeli da u ove posljednje nekoliko utakmice ostvarimo to, ali Bože moj, idemo dalje, naredna sezona je tu za nova dokazivanja i nadam se da će biti bolje. Čime si posebno zadovoljen, timski, a kako svojom igrom? Pa svojom igrom uvek sam pričao da može bolje, da trebamo težimo za neki viši nivo, a što se tiče tima i cele naše ove, kako bi rekao, celo naše prijateljstva, to stvarno na zavidnom nivou i mislim da je svakom timu to najbitnije, da ta atmosfera bude na najvišem mogućem nivou. I kakvi su tvoji planovi po završetku sezone? Pa rekao sam i u prošlom intervju koji sam imao pre nekoliko dana, ostaje samo u ovih nekoliko dana da porazgovaram sa ljudima iz kluba i to moramo zajedno da rešimo. Fudbaleri Mačve će sada na zasluženi odmor, dok je na upravi kluba sigurno vruće leto. U ovoj emisiji Sporta najavit ćemo i festival Plesa koji će biti održan u našem gradu. Ko su organizatori i šta sve očekuje sve ljubitelje plesa, gledamo u priči koja sledi. Kao kruna prethodne godine najavljujemo naš festival Plesa koji će se održati 8. juna u našem šabačkom pozorištu, ali ovaj put nećemo biti same, nego ćemo tu radost deliti sa mojom dragom koleginicom Anom i njenom plesnom školom Ines. Šta će konkretno biti program te večeri? Program te večeri će biti konkretno predstavljanje naših stilova plesa. Ana i ja također radimo isto ples, ali drugačije vrste. Ja radim više modern i taj neki komercijalni ples, dok koleginica radi latinoameričke plesove i zato sam ja došla na tu ideju da nas dve to spojimo u jednu celinu, kako bi ljudi videli da postoje razne vrste plesova, ali da je lepota podjednaka. Koliko dece očekujemo i konkretno recimo tvoja grupa sa kojom ti radiš, pretpostavljam da će biti podeljena i imati određene zadatke? Hoće, tako je. Moja škola, da kažem, otprilike oko 50 dece će uzeti učešće na svom završnom tom koncertu. Biće podeljeni u tri grupe. Moj cilj je bio da sve prilagodim, i deca koja treniraju 7-8 godina i deca koja su relativno skoro krenula, tako da sam sve koreografije prilagodila njima i njihovim mogućnostima kako bi svako dete osetilo tu čar scenskog nastupa. Pojedine grupe su imale i određena takmičenja tokom godine. Kakvo je iskustvo?
Tako je, tako je. Uzeli smo učešće na raznim takmičenjima. Deca su presrećna. Uzeli smo prvo, drugo, treće mesto, ne bih to sada, jer po meni, ja to njima stalno naglašavam, nije bitno mesto, nego je bitno učešće i sam taj osjećaj kada one izađu na scenu i kada steknu to samopouzdanje koje će im koristiti za dalji život. Koliko su devojčice zainteresovane za ples, a sa druge strane koliko dečaci jesu ili nisu? Evo, konkretno u mojoj školi, nažalost, nemamo ni jednog dečaka. Mislim da kod koleginice Ane ima poneki dečak, što me raduje, ali nemamo mi probuđenu tu svest da i dečaci i tekako treba da pleše. Evo, ja konkretno imam sina koji ima 8 godina, koji jako lepo pleše, ali ne želi da ide u plesnu školu, on je ipak za fudbal. Ono što pretpostavljam interesuje i roditelje, ples kao ples nije samo igra i ples, to je mnogo više zapravo. I zašto je posebno u mlađem uzrastu značajno da se deca bave plesom, jer osposobljavanje kroz motoriku, kroz fizičku pripremu je jako značajno. Tako je, ja stalno apelujem da ples nije, dođeš samo na trening, pustimo muziku i radimo plesne koreografije, ne, to je mnogo više od toga. Ja sa dečicom radim mi razne poligone, radimo vežbice za razmišljanje, tako da ples, pored tog nekog zdravstvenog aspekta, ima značajan uticaj i na um, na samo sazrevanje deteta, na njegovo razmišljanje, na njegovo pamćenje i sl. Naša tri grupe broje oko 50 članova, tu negde varira od 40 do 50. Imamo grupe za decu i rekreativnu grupu za starije članove. Sad deli se na latinoameričke i standardne plesove. Uglavnom naše klinci, oni više vole latinoameričke, zato što standardni su nekako, iako na takmičenjima imaju i solo nastupi, oni su nekako više prilagođeni za par, plesni par. Tako da u rekreativnoj grupi mi zapravo imamo negde i pola-pola muškarci i žene, što me prilično raduje. Jedino što oni ne vole previše da se reklamiraju, jer oni dolaze rekreativno na svoje časove. Šta očekuješ od ove večeri plesa u Šabačkom pozorištu? Meni je posebno drago što nakon dugo godina ćemo negde na daske Šabačkog pozorišta doneti i latinoamerički ples, jer je to bilo baš kad sam bila mala i nije se dugo izvodilo. Tako da me baš rado i nadam se da će biti dobre energije i nekako da je to samo početak nečeg započetog za budućnost, da će možda biti i neka državna takmičenja. I drago mi je što je Marina i mene pozvala da budem deo ovog projekta, tako da nadam se da će biti jedno lepo druženje i dobra energija. Pretpostavljam da ćete imati i neke goste, iznenađenje, da li to možemo da najavimo ili ćemo ostaviti kao tajnu? Može, može naravno, pošto je plesna škola Ines član Plesnog saveza Srbije i u okviru toga smo išli na brojna državna takmičenja. Ona nisu baš jednostavna i laka, ali dobro. Trudimo se da i dalje ostanemo u Plesnom savezu Srbije i kao deo tog Plesnog saveza Srbije doći će jedan plesni par. Oni su bili i državni prvaci u latinoameričkim i u standardnim plesovima iz plesne škole Aurore i posebno se zahvaljujem Sportskom savezu Šabac koji nam je omogućio da taj plesni par dovedemo. Tako da, eto, nešto novo. Nadam se da će taj plesni par baš privući i te dečake i da oni vide zapravo tu lepotu plesa i u paru, ne samo u formacijama. Evo i ova naša priča zapravo i treba da posluži kao poziv da u što većem broju dođu, a koliko se deca raduju ili kako su njihovo očekivanje? Deca se raduju i posebno mi je drago da i ova grupa koja nije do sada imala nastupe, negde pokažu svoj nastup prvenac, da vidimo kako će oni to pokazati, dok starija grupa, iako su imali nastupe po Beogradu i drugim gradovima, čak i u inostranstvu, njima je drago da nešto predstave svom gradu i da se predstavi
to kao neki lep događaj i kao da kažem opet početak nečeg novog. Šta je značajno pored dobre volje i prve želje da se bavite plesom, da li je još nešto potrebno kada se dođe u salu? Prvo, mislim, kada se dođe naravno dobra volja, a da bi se ostalo, potrebna je disciplina i istrajnost. Tako da, ne znam, ja kažem, ne postoji baš laka formula, evo doći ćete dva časa i, ili skinut ćete kilažu ili bit ćete odmah presrećni. Naravno, ples je jedan veliki put i zahteva i odricanje i trenutke i nervoze i, i bukvalno svega da bi se na kraju postigao neki cilj i rezultat. Koliko dugo si u plesu? Ja sam mogu reći ceo život, prvo sam bila i u modernim plesovima, onda sam bila i kao takmičar, isto državni takmičar i već oko sedam godina postoji škola. Treniram 5 godina, privukao me poster kada sam prolazila ulicom sa mamom, razmišljala sam šta ću da treniram i videla sam te lepe haljinice, to me onako najviše privuklo i onda sam odlučila da probam, pa mi se svidelo i nastavila sam da treniram. Da li je bilo nekih javnih nastupa, takmičenja do sada? Bilo je, imali smo javni nastup u ovoj sali, išli smo 2-3 puta u Beograd, išli smo u Bosnu, u Brčko na takmičenje. I to je to. Šta ti najviše voliš od tih plesova? Šta je onako tebi najdraže? Pa najdraže mi je bilo kada sam prvi put plesala solo i to je bilo nekako poseban doživljaj. Ima li treme pred taj nastup, recimo, ili se razmišlja? Pa uvek ima trema, ali kada izađe se na podijum, to sve nestane i samo ples je. Šta je najvažnije za jednog plesača? To čuli smo i od trenera, nije samo izaći i odplesati. Šta vi sve radite? Tu ima dosta elemenata i gimnastike i akrobatike, ali tako? Da, nije samo ples, ali definitivno je najbitnija ta naša energija, prijateljstvo koje mi tu delimo jedni sa drugima. Evo sad nastup u Šapcu, u pozorištu, bit će to velika scena, koliko se raduješ i kakva su očekivanja? Pa mislim da se ovome najviše radujem od svih takmičenja, ali mislim da je najlepše kada u svom mestu, u svom gradu tu nastupamo, njemu se najviše radujem do sad. I koja bi tvoja poruka bila drugaricama ili drugarima koji žele da plešu, a možda do sada nisu se još odlučili zašto baš da dođu na ples? Pa zato što ovde sva negativna energija s polja nestane i prosto tu je samo ples ostane i bude baš lepo i neka probaju da dođu pa će im se sigurno svideti. Jun 2024. godine sa početkom u 18 časova u Šabačkom pozorištu. Dođite da uživate u našem plesu. Karte možete nabaviti u studiju Kiko M i u Kuda Braševiću. Očekujemo vas. Vidimo se. I za kraj da kažemo još i to da su naši dečaci kada je I za kraj da kažemo još i to da su mladi vaterpolisti Šapca pobednici regionalne lige koja je igrana u našem gradu, a ono što je svakako sjajna vest kada je vaterpolo u pitanju jeste da su prvotimci vaterpolo kluba Šabac u Beogradu nakon druge utakmice za treće mesto bili uspešniji od Crvene zvezde i tako kao treće plasirani tim u domaćem šampionatu Šapčani će u narednoj sezoni imati mogućnost borbe za Ligu šampiona. Eto, poštovani gledalci, to bi bilo sve za ovo izdanje emisije Sport. Naravno, pratite nas na našem kanalu, Facebook stranici, na programu televizije AS i sve ono što bude aktualno tokom naredne nedelje moći ćete na vreme da pogledate i da blagovremeno budete obavešteni o svemu. Hvala našim prijateljima emisije, to su kompanija
Termodom, zatim studio Nofir i butik Ena. A mi se ponovo vidimo narednog ponedeljka. Doviđenja i prijetno.